Od 1993. godine osnivanja ansambla, Dukat je osvajao nagrade gotovo na svakom festivalu na kojem je nastupio, prezentovao je srpsku folklornu tradiciju širom sveta. Ove godine bilo je manje nastupa, mnogo manje putovanja, ali tradicionalne programe, Stelini dani i godišnji koncert, Dukat je uspešno realizovao. Nakon dugogodišnje pauze rada sa decom, od prošle godine u Dukatu ponovo rade dečje grupe, a od skora i dečji orkestar. A 23. godišnjica folklornog ansambla Dukat, za njenog osnivača, godina je velikog jubileja. Kad sam počinjala, to je bilo daleke 71. godine, imala sam 22 godine. I mislila sam da počinjem nešto najlepše i da ću to raditi dok sam živa. Sada već vidim da neću raditi dok sam živa, nego ću negde ranije prekinuti, da malo živim i bez toga. I sada mi se već ponekad učini da to i nije baš samo lepo, nego ima i jako mnogo pratećih momenata koji jako crpe snagu, jako troše emociju. Potrebno je mnogo odricanja. Čime god da se bavite, ali na kraju ipak više dobijete, kažu mladi igrači koji su u opancima 10 godina. Ja sam relativno kasno krenuo da igram u folkloru, tako reći sa 17 godina sam počeo, to su neki moji prvi koraci. Imao sam drugara u razredu koji je igrao folklor u srednjoj školi i drugaricu i sa njima sam otišao prvi put na jednu probu da vidim kako to izgleda uopšte. To je bila ljubav na prvi pogled, ja sam počeo da igram, evo 10 godina danas ne prestajem. Počela sam da igram u prvom razredu osnovne škole, tako što sam videla da moji drugari iz razreda isto igraju folklor, tako da sam se ja pridružila njima. Pored folklora bavim se i košarkom i bilo je dosta i odricanja i dosta vaganja između jedne i druge stvari, ali eto, mislim da sam jako dobro to iskombinovao i malo jeste naporno, ali ako nešto voliš i ako ti prija, nije nikakav problem. Prenosni trofej Stelin suncokret, koji se dodeljuje za posebne zasluge, pripao je Nemanji Savurdiću.